A Svratište za decu ulice sutra obeležava 5 godina postojanja. Dragan Kujundžić je čovek koji je igrom slučaja postao sastavni deo života te dece. U želji da ih podstakne, naravno da im pruži mogućnost da budu deo projekta Oko ulice. Mi smo nešto fino započeli ovde i malo smo nešto pričali u Beogradskoj hronici. Da, to je bilo pre negde sredinu marta, otprilike, kad je počelo to. Mi smo tad pravili radionicu. Posle toga su deca iz Svratišta 6 nedelja fotografisala po Beogradu. Imali smo sreće, imali smo jako lepo vreme, onako to nas je htelo i nadam se da se to vidi na fotografije. Pa ono što, ja verujem da će se videti na fotografijama, zapravo zbog čega smo se mi ovde i okupili, zato što ćemo te fotografije moći svi zajedno da vidimo, ali tako, već preko sutra, odnosno sutra. Sutra u Domu omladine u 18 sati, to je sala Amerikana, to je gore na spratu, Dom omladine. Tu će da budu 60 i nešto fotografija, odabranih fotografija. Nismo naveli ni jedno ime autora. Autori su projekta Oko ulice. Oni se svi tako zovu u ovom momentu. Tako da nek dođu ljudi pa nek pogledaju to sve. E sad, mi nismo naravno svi sami. Vi ste doveli pa svoje goste, a moje goste, a i goste sada trenutno i Beogradske hronike. Mi sad gledamo neke od tih fotografija dok razgovaramo. To su te fotografije koje će biti sutra na izložbi. Tako je. E sad, ajmo redom. Dobar dan. Poželao bih dobar dan vama i vašim gledalcima. Ja sam Pavle Jakičić, ja sam polovina ovog projekta. Pošto sutra u Domu omladine, kako je kolega rekao, takođe, pored izložbe, bit će i humanitarni koncert za Svratište, gde to je u organizaciji Fakulteta dramskih umetnosti. Pored mene imamo kolegu Janko Dimitrijević i Nemanja Boškov. To je naš projekat koji smo posvetili Svratištu i želimo da doprinesemo samom Svratištu, kako i klincima koji su tamo, nekako da bude bolje, makar veselije. Ono što mene zanima, mi kad pričamo o tome, nekako uvek to izgleda kao Svratište i onda svi nešto smo ganuti, svi bi nešto da pomognemo i sve meni tako nešto strašno kad vidimo tu neku decu koja tu negde prolaze kroz život tako kako prolaze. Onda pričamo o tome što je meni bilo sjajno kada smo pričali, mi ovde u stvari razgovarali sa ljudima koji su krenuli da se bave time, probali da nađu sebe u toj fotografiji i videli da mogu da vide svet i nekim drugim očima. Koja je to u stvari prava emocija? Kad vi pogledate ove fotografije sada i kad vidite one fotografije kojima se vi u životu bavite, ima li razliku u emociji među tim ljudima koji vide život potpuno, verovatno drugačije nego mi neki koji vidimo pa opet imamo neke druge prioritete? Pa verujte da tu nema pretjerano velike razlike. Znači, estetika je na nivou i kod, recimo, nas i kod te dece. Estetika je na nivou. Ja sam uspeo pomalo da vidim tu neku emociju koja je možda malo jača nego kod mojih kolega koji se bave profesionalno fotoreporteri, kao i su profesionalni fotoreporteri. Jednostavno, tu se par puta ponavlja neki motiv koji je vrlo karakterističan za njih, koji oni recimo su dosta slikali senke. Čak i plakat nam je tako izgleda, to su senke, ljudi na ulicama, pa su onda kroz neku ogradu slikali nešto. Znate, uvek vodili su računa, to smo ih mi na radionici pokušali da naučimo, da uvek imaju dva plana, recimo u celoj toj priči, u celoj na fotografiji da imaju dva plana i vrlo su to striktno i jako su dobri bili, jako su pažljivi bili, korigovali su se u toku rada. Koje je tvoje iskustvo, Mete? Zdravo svima, ja sam Mete Saiti. Mnogo mi je drago što sad ovo što sam slikao, slikali smo izgled od sunca, slikali smo sve i svašta zgrade, znači svašta. I sutra imamo, u Domu omladine imamo nastup, ko želi da dođe da nas vidi, mi igramo hip-hop, imamo koreografiju i pevamo. Pa dolazimo, mislim, sigurna sam da će doći mnogo ljudi. Šta znači hip-hop koreografija? Nešto znam od toga, ali ajde da mi kažeš još malo. Osim, dakle, što ćemo imati celu ovu priču oko fotografija, pokazat ćemo da znamo još po nešto. Da, hip-hop to se igra na gore, a breakdance to se igra dole. Dobro. E sad, da si ti nekad u životu fotografisao Beograd za sebe, za svoju dušu? Ne. Nikada? Nikada. Nikada? Dobro. A šta ćemo mi raditi? Mi ćemo malo pomagati i pevati i to na dobar način, na pravi. Jesam lepo rekla? Tako je. Dobro, koja je uloga Viva Voxa sutra? Hor Viva Vox će sutra nastupiti u okviru ove organizacije. Ideja je da pomognemo, naravno. Viva Vox, znaš, jesi čuo kako zvuče? Nisam, ali čuću. Sutra zajedno kad nešto napravite, onda ćeš da vidiš kako to može da bude sjajno i originalno. Jesam u pravu? To samo tako ima smisla. To u stvari zapravo kada svi pomalo nešto naprave, onda, tako da kažem... Pa pretopit će se njihov nastup, će se pretopiti sa hip-hop tim pesmom i igrom. Tako da mislim da je to, sve je to jako vezano, pustit ćemo i neke filmove. Da, to je tačno, da, i dva filma, je li tako? Dva filma. Jedan je
igrani film koji su snimili klinci iz Svratišta, koji je stvarno super i jako simpatičan i ima dobru poruku, zove se I Choose Life. Neću vam otkrivati o čemu i šta, to ostavljam gledalcima da dođu i da vide. Obavezno. I drugi film je Okom ulice. Oko ulice. To je u stvari making of našeg projekta, praktično. Kao manje više dokumentarno. Da, čisto. Da, htjeli bismo naravno da zahvalimo puno i samom Vivo Voxu i Domu omladine što su nam pružili priliku da stvarno napravimo nešto ovako što će sigurno ostaviti utisak. A ja da se zahvalim vama što ste bili istrajni i pre svega da se zahvalim svima onim mladim ljudima i svima, svo toj deci koja je našla neku snagu u sebi da može da živi na drugačiji način i da vidi stvari možda na drugačiji način u društvu onih koji ih vide na pravi način. Samo Rado, ako vam nije problem da kažem, ceo cilj te cijele izložbe je ta izložba je prodajna. Da, da, tako je, tačno. To smo, ono što nam je bilo najvažnije, nismo rekli. Mislim, ne najvažnije, ali najkorisnije. Mi smo imali partnere, Telekom, Coca-Cola, kako se zovu, Comtrade, oni su nam dali tehničke da napravimo te izložbe, da napravimo, da oštampamo slike, ali te fotografije će se prodavati u cilju pravljenja fonda. Fond bi bio za školovanje dece iz Svratišta. Znači, ne samo polaznici ovog projekta, nego uopšte deci koje je ta školovanje najpotrebniji. Znači, to su neki zanati, nešto. Pokušat ćemo jednog momka koji se tu pokazao kao dosta talentovan, da ga obučimo da bude fotograf. A onda ćemo da vidimo. Onda ja očekujem da ćemo ga dobro upoznati. Vi ste ga upoznali Mirko? Ja sam Mirko upoznala. Pa onda mi je tim pre još, kako da kažem, draže. A ja sam Čika Dragan. Ovo je Čika Dragan. Neko ko se seća našeg razgovora, znam da ima mnogo onih koji se sećaju te priče i Mirka svakako. Ovo je taj Čika Dragan, a Mirko očigledno sjajan umetnik sutra. I već za koju godinu. Hvala želim što ste bili gosti, sutra puno sreće. I naravno da negde, tako je, zaradimo neke parice i napravimo neki dobar fond i neku divnu decu pošaljemo na školovanje. Dakle, hvala vama, hvala i vama. Mi ćemo se videti u petak, a sutra s vama Slađana. Ja vam želim prijatno večer.